Evropska investiciona banka odobrila je sredstva za gradnju novog puta koji će direktno povezati Nišku banju sa istočnim krakom Koridora 10. To će biti urađeno kod Malčanske petlje gde je moj kolega Dejan Tasić. Dejane, šta će ta 2 kilometra puta značiti za Nišku banju? Za meštane, pre svega Niške banje, ovaj put će mnogo značiti, a glavni razlog za to je što bi oni, ukoliko bi situacija ostala ovakva kakva jeste sada, ukoliko žele da izađu na istočni krak Koridora 10, sada morali da se vrate praktično u Niš i da prođu oko 14 km puta u gradu i predgradskim naseljima i tek onda da dođu ovde do istočnog kraka Koridora 10. Pored toga, ne samo za njih iz Niške banje, već i za meštane Bele Palanke, ukoliko žele da dođu do Svrljiga, Knjaževca, Zaječara i gore Negotina na istoku, oni takođe moraju da prođu 14 km i ovo će svakako biti olakšica za sve ljude koji žive na ovom potezu. Reč je dakle o skoro 2 km i to sve će koštati negde blizu 2 miliona evra. Evo šta kažu nadležni. Radili smo aktivno u prethodnom periodu na to, naišli smo na razumevanje ministarstva. Nakon završetka autoputa došlo je do ušteda u samom kreditu. Evropska investiciona banka se odlučila da finansira neke projekte koji su važni za samu okolinu autoputa i jedan od tih projekata je upravo obilaznica oko Malče od 1,8 km. To je jako značajno za grad, da grad osim u tehničkom delu neće finansijski učestvovati u izgradnji te obilaznice. Dakle, za sve ovo postoji saglasnost vlade, odnosno resornog ministarstva i Evropske investicione banke, tako da je sad praktično sve na lokalnoj samoupravi koja može da počne sa eksproprijacijom terena ovde i očekuje se da ovaj deo puta bude završen i naredne godine, a nešto pre toga verovatno će biti završen istočni krak Koridora 10. Dragana. Hvala, bio je to Dejan Tasić.